2014. godinu, peta izvršna nadzornog odbora za prethodni period, šesta predlog rekonstrukcije upravnog odbora, sedma tačka usvajanje plana aktivnosti i finansijskog plana za 2015. godinu i sezonu 2015-2016. Osma razlog. Molim, da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Molim članove da se izjasne i za njegovu. Ko je za predloženi dnevni red? Hvala. Ima neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je dnevni red Skupštine usvojen. Sada ćemo preći na... Hvala. Da li ima neko nešto da kaže po ovoj tački dnevnog reda? Izvolite. Nema. Hvala. Molim da se izjasnimo dizanjem ruku. Ko je za da se usvoji finansijski izveštaj? Hvala. Jednoglasno konstatujemo da je izveštaj o finansiranju kluba jednoglasno usvojen. Peta tačka, izveštaj nadzornog odbora. Ko je za da se Marija Jovanović razreši dužnosti člana upravnog odbora Košarkaškog kluba Pirot? Konstatujemo da je Marijan Jovanović razrešen dužnosti. Da, zahtev usmen, da. Stavljam na glasanje predlog za predloženog Dejana Mladenovića. Ko je za da Dejan Mladenović bude član upravnog odbora Košarkaškog kluba Pirot? Ko je taj? Istiga. Tigar Tajes, Dejan Mladenović. Sin.